I dragi moji, dobar dan. Evo Sandrinog recepta za najbolje ledene kocke koje sam ja do sada probala. Imaju tajni sastojak, to je limun u ovom filu, koji toliko lepo naglasi ukus da je to fenomenalno. Korica donja je jako mekana, tako da zaista fenomenalan je recept i evo krećemo uskoro sa pripremom. Ovdje imamo sve sastojke koje će Sandra koristiti. Za koru će nam biti potrebno sljedeće: 6 jaja, 6 kašika brašna, 3 kašike ulja, 4 kašike kakao praha, pola kesice praška za pecivo, odnosno jedna kašičica ako prašak za pecivo kupujete na meru. Za preliv 200 g šećera i 2 čaše vode. Fil se sastoji od sljedećih sastojaka: pola litre mlijeka, 9 punih kašika brašna, 250 g margarina, 150 g šećera u prahu, 2 kesice vanilin šećera. Glazuru napravite na sljedeći način: 5 štangli čokolade, 1 kašika vode, 3 kašike ulja. I kao što možete da vidite, belanca su umućena sa vrlo malo soli i Sandra je u to dodala žumanca. Kada su i žumanca dobro umućena, potrebno je dodati ostale sastojke: brašno, prašak za pecivo i kakao prah. Šećer ne stavlja u koru zato što preko ide preliv kada se kora ispeče. Da bi kora ostala mekana, potrebno je špatulom promešati sve ove sastojke, a ne mikserom. Ja pravim grešku, pa vrlo često mutim ovo mikserom pri najmanjoj brzini, međutim, ipak je bolje ovako, zato što kora zaista bude vazdušastija, mekana i mnogo je drugačije teksture. Tako da imajte strpljenje i pravite ovako kao Sandra. Ovdje imamo jedan pleh u koji je stavljen papir za pečenje i Sandra je izlila ovu smesu i stavit će u rernu da se peče. Dok se peče, stavit ćemo šećer i vodu da se prokuva. A ovu koru stavljamo u zagrejanu rernu na 180 stepeni. Ovdje imamo šećer i vodu, kao što sam rekla, 200 g šećera i 2 čaše vode. I sačekat ćemo da to dobro provri i uskoro ćete vidjeti kako treba da izgleda ovaj preliv kada je gotov. Kada se ovako lepo sliva, znači da je gotov. Sad ćemo da vidimo. Vidite? Preliv je gotov, u međuvremenu je kora pečena. Koru ćemo preliti pripremljenim prelivom. Prebacit ćemo pečenu koru na poslužavnik. Vidite, veoma je mekana.
I sada ćemo preći na pripremu fila. Kao što sam rekla, za fil nam je potrebno pola litra mlijeka, 9 punih kašika brašna, 250 g margarina, 150 g šećera u prahu, 2 kesice vanilin šećera, a kasnije ćemo pripremiti glazuru od 5 štangli čokolade, 1 kašike vode i 3 kašike ulja. Dodajemo brašno u zagrano mlijeko. Da ne bi bilo grumuljica, uvek možete da koristite, da procedite ovako brašno kroz cediljku. Vidite da je vatra ugašena. Kada sve to budemo procedili, onda ćemo ponovo uključiti indukciju i nastaviti sa kuvanjem. Potrebno je konstantno mešati da se ne bi, ovaj fil zagoreo i da se ne bi formirale grudvice. Ukoliko volite limun, da bi fil bio ukusniji, kada se ohladi, dodajte obavezno malo limuna. Vodite računa da vatra na kojoj pripremate fil bude umerena. I on će uskoro biti gotov. Gotov je kada provri. Ukoliko vam je fil previše gust, dodajte još malo mlijeka i dobro promešajte. Dešava se da nekada fil bude gušći iz razloga što nisu sve kašike iste. Ovo je recept sa 9 kašika brašna, a nekada i brašno nije isto, tako da uvek možete malo da razredite fil sa dodatnim mlekom. I evo, fil je gotov. Ovdje imamo margarin i šećer u prahu i limun. To ćemo dobro umutiti i spojiti sa ohlađenim filom. Dodajte malo fila. Umutite sa margarinom, a kasnije dodajte ostatak. Na taj način ćete biti sigurni da je zaista margarin dobro umešan u fil.
Sandra je u ovom trenutku dodala limun. Ja sam rekla da ga je dodala na početku pravljenja fila, ali odnosno kada je mutila margarina, ali sve jedno, znači sok od jednog limuna je potreban. I on zaista da poseban šmek ovom filu, predlažem da obavezno stavite. Fil zaista izgleda jako lepo, sada ćemo ga staviti preko pripremljene kore. I napravit ćemo glazuru. Glazura, ako je pravite na sljedeći način, od 5 štangli čokolade, jedne kašike vode i 3 kašike ulja, vam neće pucati. I lepo će se kolač seći. To je jako bitno da tačnu razmeru napravite, zato što ako bilo šta povećate ili smanjite, može doći do pucanja glazure i nećete moći lepo da isečete vaše kolače. Oni će biti ukusni, ali to nije to, neće moći lepo da se iseku. Da bi vaše ledene kocke zaista bile uredne, potrudite se da lepo rasporedite ovaj fil, da on bude veoma ravan, jer i najmanja neravnina će se pokazati kada stavimo preko glazuru. I evo, glazura je pripremljena i sada ćemo je premazati preko ovog fila. Kolač već izgleda odlično, a kada se dobro prohladi, opravdava svoj naziv ledene kocke. Zaista je savršen kada je jako, jako hladan. Posle nekog vremena provedenog u frižideru, uskoro ćete vidjeti kako izgleda presek ovog kolača. Vidite, kao što sam rekla, glazura ne puca. I sada ćete vidjeti presek samog kolača. Ops, pada nam ledena kocka, moramo sve ispočetka. Evo kako izgleda presek. Kao što sam rekla, vidi se da je veoma mekan. A sada ćemo sve to još jednom pokazati, ali malo usporeno. Zaista savršeno izgleda, morate ga probati. Naravno, javite nam vaše utiske. Puno pozdrava od Milice i Aleksandre. Prijatno!